Gospodine Vidanoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Meni je drago, kompletna ekipa poljoprivredne stručne službe je na terenu, tu ste vaš četvora, ali ću vas pitati, ovde smo na potezu Poljske-Ražane, evo iza nas je jedna manja njiva s kukuruzom, mada sam ja dolazeći ovde video različite, da tako kažem, primjerke. Ima kukuruza koji je ubio grad, ima kukuruza koji nije dobro rađen, ali vi ćete o svemu tamo. Da, u svakom slučaju, ove godine kukuruz je na neki način dosta skratio stablo, pa ste tu videli i vremenska nepogoda je bila početkom jula meseca, grad je zahvatio jedno područje Pirota, na sreću nije veliko područje bilo zahvaćeno gradom, ali je opet naneo znatne štete i kukuruzu pa i pšenici, jedno 20-25% zrna je pred žetvu palo na zemlju, znači grad je dodatno umanjio prinos. Sada da ne pričamo previše o pšenici, ali da kažemo da je pšenica urađena u toplom i suvom vremenu, uglavnom i brzo je obavljena, na samom je kraju žetva. Ispod prosečne, pa da, ajde da kažemo nešto, da neki prosečni prinos u Pirotskom okrugu je 3,6 tona po hektaru. To je nešto ispod proseka, ispod višegodišnjeg proseka, jer kažem, svi ti faktori su uticali na smanjenje prinosa i stepen primenjene agrotehnike, a i vremenske prilike koje su vladale ove godine. Sve to su u vreme koje je vladalo u žetvi pšenice, odgovaralo je žetvi i žetvenim radovima, pa i kvalitetu zrna je tako nije umanjivalo prekidanje i kiša, ali ne odgovara s druge pak strane našoj najvećoj poljoprivrednoj kulturi koja zauzima najviše površine. Upravo to sam htio da vas pitam. U jednoj godini, neka moja praksa, mada se malo razumem, kad je pšenica dobra, kukuruz nije dobar i obrnuto. Šta možemo da kažemo u ovom slučaju? Pa eto, kukuruz, kažem, nije dobro prošao i dugo vremena nije bilo kiše, a vladale su visoke temperature i on je krenuo prvo da skrati stablo. Prvo kukuruz je skratio stablo, to se uvek događa kod biljaka jer u intenzivnom porastu nije imao dovoljno vlage i sada je izbacio metlicu u centralnoj Srbiji, Vojvodinu, znate da vegetacija ide 20 dana pre nastavlja. Čekajte, ovo praksa, to je metlica, ili to? Da, to je metlica, ovde je svila i onda sad je baš u fazi cvetanja i oprašivanja. Kod nas, na našem području, kažem, za Pirotski okrug. Mi kasnimo malo, da. Zato što 20-ak dana kasni i na neki način, evo, ovo osveženje i kiša. Nije palo kiše kao što smo očekivali, palo negde između 10-15 litra, nije ni celo područje ravnomeno, je tako, to su letnje. Pa da, ali ipak ovo osveženje znatno pogoduje kukuruzu, znatno pogoduje da se izvrši oprašivanje, jer da sada nije palo ni ova kiša, onda ne bi bilo bi odsustvo prinosa na mnogim parcelama, na lakšim i peskovitim zemljištima kukuruz dosta je već istradao i tu bit će veće problematično, ali ovde na boljim zemljištima u ovim selima u Pirotskoj kotlini, na boljim tipovima zemljište, ipak kukuruz se drži, još nisu kao listovi donji odbačeni da je podgoreo, kako naš narod kaže. Nema žuto. Da, nema, da, za sada. Znači ima nade za kukuruz. Ima nade i ovo je jako značajna padavina bila, da se bar izvrši cvetanje i oprašivanje i u narednom periodu, kažem, ali sad pak dolazi avgust mesec, takođe dolazi visoke temperature, ali on će da napravi zrno, da, ne odgovaraju visoke temperature, naročito suša, ali on dolaze te jutarnje rose, on polako sliva na koren pomalo vlage i onda se tako napravi neko zrnce, sad koliko će biti to u narednom periodu nalivanje zrna i tako, to će zavisiti od narednih padavina. Za neki prosječan rod kukuruza u vegetaciji, znači april, septembar bi trebalo negde oko 300 litara po metru kvadratnom padavina i tako. Kad ovako pogledate, kako je vaša prognoza, koliko će biti po hektaru? Pa rano je da kažemo, ipak je jako rano, ali bit će nekog prinosa s obzirom na ove padavine, mada kažem da je malo u odnosu na suču koja je vladala, negde palo i više, kažem, neravnomerno su bile padavine, raspoređene, negde više, negde manje, ali nije, znači... Znači njemu treba voda uskoro? U svakom slučaju, bar u narednih 10 dana,
opet bi trebalo da dođe do promene vremenskih prilika i tako da... Gospodine Vidanoviću, stalno pričamo vi i ja, sistem za navodnjavanje, bio sam skoro u Grčkoj, nema njive koja se ne navodnjava. Da, u svakom slučaju, to je jedna skupa mera u poljoprivredi, ali izgleda da u narednih... Država mora da pomoga. Da, u svakom slučaju da morat će u skorijem periodu vidite koliko dolazi do promene vremenskih prilika, klime i tako dalje, da se ovde gaji kukuruz i sve biljne vrste ratarske uglavnom pod sistemom za navodnjavanje. Da. Tako da nas to čeka verovatno kao jedna velika investicija, ali morat će da se uradi znači taj nekad znači ta agrotehnička mera. Hvala vam lepo. Hvala i vama.